Napuštam Lugo. Ovo je stari rimski most koji sam upravo prešla. A grad je još... odavde deluje još razvođeniji na ovim brdima. Dole su kajaci. Možda je tu onaj momak koji me vozio juče, pošto mi je rekao da redovno trenira. Nije tu. Relativno dosadno parče puta asfaltnog, lokalnog. Prođe neko vozilo, uglavnom su privatne kuće i uglavnom je tiho, ali ja bih malo šume, planine, zemljanog puta. Nadam se da će biti uskoro. Evo, Slovenci iz Maribora. Slovenke, Slovenke, recite nešto, Slovenke. Pozdravljeni, Srbija. A, hvala, hvala u ime Srbije. Lepo nam je tu. Lepo nam je, pa naravno da je lepo. Ne bismo odlazili kući. Srbija, nedostaje ćirilicu, ćemo. Jel' ko ja ne pišem? Ime, to je ovo. Ime. Teško. Hvala. Evo, to je garaža, dakle, ta uređena. Evo tri slovenske devojke, tu je i Srbija. Hola. Fantazija, potpuno fantazija. Novim patikama. Drugo po redu. Valjda će bolje. Ali vam...